Kontrolom je sve nebrinito. Ovo i nije potrebno loša, ali ne daj Bože. Ne daj Bože. Onda je vidim što će se vidim. Pa sad ću nema šta ovo kada. Ovo će da. Ovdje je da Lepo to izgleda. Nema veze, to je. Evo imam te privedu bez pote. Evo kako? Prosto i brana Smederevu. U dužini od 859 metara digli smo odbrambeni zid za kotu Dunava 854 cm. Ljudi su se dobrovoljno javljali, imamo preko 1000 ljudi, posebno omladina, sad je gimnazija ovde na terenu. Napunili smo više od 40.000 vreća. Pravimo i zalihe u vrećama u slučaju da nam zatreba. Mislim da je grad Smederevo spreman da se odbrani od eventualne vode i Dunava koji će nadoći i koji očekujemo ovih dana. Smederevci mogu da budu mirni, nema voda za piće je ispravna. Ministre, uspeli smo da se mobilišemo svi, uspeli smo da uradimo. Hvala vam na poseti, na brizi koju iskazujete za svaki grad u Srbiji. Nije nam za sada potrebno. Evo sad ćemo zajedno tamo idemo dobiti. Upravo ovaj izveštaj date ministru. Ja sam umoran, znam. Kako ste, deco? Dobar dan. Zdravo, deco. Ministar je došao da vas obiđe gimnazija treći raz. Wow, onako. Donala gradonačelnica sok, vodu. Sve. Hvala vam što volite svoj grad. Što čuvate svoju zemlju. Ja se iskreno nadam da neće da nam treba ovu Smederevu, ali radi svake eventualne. Dobro, ajmo dobit ćemo ostalo. Ministre, grad Smederevo je spreman da se odbrani od eventualnog porasta vode i reke Dunava. Digli smo odbranu grada na kotu od 854 cm. To je nešto što je se pojavilo 2006. godine i mi smo tu odbranu podigli na taj nivo. Negde oko 40.000 i više džakova smo napunili peskom, 30.000 džakova smo potrebili na dužinu od 900 metara, to je nebranjeni deo Smedereva, zaštitili smo ga, imamo oko 10.000 džakova koje možemo aktivirati u slučaju da voda dođe iznad kote 854. Smederevci su se odazvali aktivno.
akciji preko 1000 omladinaca je sinoć, noćas i danas punilo Đakove, odaziv je sasvim dobar. Ja se zahvaljujem vašoj poseti gradu Smederevu i naravno interesovanju i brizi koju izražavate za svaki grad, pa i grad Smederevo. Nije nam za sada potrebna pomoć vojske, uspeli smo da se sami organizujemo i spremni čekamo poraz Dunava ako ga bude bilo. Ja želim svim Smederevcima ovom prilikom da poručim da je voda za piće ispravna. Tu imamo dezinformacije, ono što se dešava u čitavoj Srbiji, dešava se i ovde, da pojedini ljudi na elektronskim mrežama, Twitteru i ostalim šalju informacije da je voda neispravna. Ovom prilikom želim da poručim da je voda ispravna, da se svakog dana 4 puta pregleda voda sa vodoizvorišta. Mi smo spremni da odbranimo grad od najezde Dunava. Takođe branimo grad i od Morave. Imamo vodoizvorište nam je u selu Kulić i Šarlinac, Morava raste svakog dana otprilike po metar i po i tu smo 5000 Đakova napunjenih poslali, branimo i taj potez. Za sada nema opasnosti da će vodoizvorište biti ugroženo, a svakako ni ta sela. Grad Smederevo je imao nesreću da vode i ove bujične vode zahvate i naš grad, selo Kolari i Ralja su dosta poplavljeni. U gradu Smederevo je 10.000 hektara poljoprivredne zemlje poplavljeno vodom. Poplavljeno je 600 domaćinstava, 210 domaćinstava smo raselili i negde oko 500 ljudi je smešteno interno i eksterno kod prijatelja, rođaka, a jedan broj smo smestili i u kolektivnom centru. Juče smo primili ljude iz Obrenovca, iz staračkog doma, 20 je smešteno u staračkom domu, 10 u sportskoj hali. Prema tome, svi smo se mobilisali, uveli smo radnu obavezu kada govorimo o javnim preduzećima, institucijama, naravno, narod je uvek sa nama, šalje poruke, daje podršku i u radnoj snazi, i u novcu, i u hrani, odeći, a naravno s nama su, pratimo svaki minut stanje Dunava, spremni smo da se izborimo sa svakakvim nedaćama koje će doći. Hvala gradonačelnice na tako iscrpnom izveštaju. Ja nemam šta drugo da kažem, ovo iza mene je ljubav prema Srbiji. Znači, ova deca ništa drugo ne pokazuju nego samo veliku ljubav prema svojoj zemlji, prema svom gradu koji žele da sačuvaju. Mi, Vojska Srbije, kreće u pročišćavanje terena posle ovih velikih nepogoda. Već je jedna ekipa upućena u Ub i u Obrenovac, radimo biološku dekontaminaciju. 10 pojedinaca je zajedno sa ekipama na terenu u gradovima gde se voda povukla i to je još jedan veliki zadatak koji nas čeka sigurno u narednom periodu, jeste da izbegnemo sve moguće zaraze i infekcije koje će da nastanu sigurno posle ovakve katastrofe kako je zadesila Srbija. Ja ću danas da obiđem Smederevsku Palanku, Svilajnac, Jagodinu, Varvarin, Paraćin, Ćupriju, Trstenik, sva ona mesta gde smo se angažovali u proteklih 5 dana i da vidim šta je to potrebno pomoći da bi pomogli. Ovo što je gradonačelnica rekla jako je bitno, molim sve građane Srbije da prosto na dezinformacije, ne prihvataju te dezinformacije koje kolaju po tim internet mrežama i po nekim medijima, jer prosto krizni štabovi su u ovom trenutku uvezani i oni tačno mogu da daju svakom građanu Srbije tačnu informaciju, jer evo od jutros imamo na više mesta jako pogrešne informacije, pre svega u Šapcu, i ja molim da se svi oni koji su zainteresovani za probleme jave kriznom štabu u Šapcu, jer ovo što neko namerno širi paniku, to nije na čast nikome.